Ćao ljudi, danas hoću da vam pokažem novi kolor Zagor što je izašao ovdje u Italiji, broj 15, u prevodu Crvene vode, 128 stranica, 7,90 €. Naslovnica Piccinelli, ok. I pozadi reklama za nešto kolor stripova. E sad, hoću da vam pokažem ovu reklamu za novi Zagor Plus 20. augusta, izgleda baš nešto dobro, tako da ovo jedva čekam. I ovaj strip je crtao Walter Venturi. Sad ću vam pokazati par crteža. Meni je okej, i crteži i priča. Čak i boje nisu loše, tako da nije loš, nije loš. U suštini meni se svidio. Sad ne pokazujem cijel strip. Pablo Rojas se pojavljuje. Ok, tako da, ok mi je ova priča. U stvari, bila mi je baš dobra dok nisam pročitao novi kolor tekst koji ću vam sad pokazati. Kad sam pročitao novi kolor tekst, vidim koliko je ozbiljniji tekst od Zagora. Tako da, mislim, ok mi je i ova priča, ali nekako ovaj od teksta mi je mnogo, mnogo bolji. Tako da, to je to za novi kolor Zagor, sam da pokažem reklame za redovni Zagor. Ovaj već trebao da izađe, tako da nadam se sutra će da stigne na kiosk da ga uzmem. I reklama za septembar. Ništa, novi kolor Zagor broj 15. Poslije hoću da vam pokažem, pre nego što vam pokažem kolor tekst, naravno dve table, nove table. Ne znam tačno koja je priča. Moguće da je i ovo Donatelli. Odlična tabla. I ova druga, sad tačno nisam siguran da li je ovo onaj strip Prozirna senka ili tako nešto. Moguće da je to taj strip. Isto kultna priča. Tako da baš zadovoljstvo je nabaviti ovakve table. Ništa, sad ćemo pokazati teksa. Pa onda, novi kolor tekst broj 21 izašao danas. La Gazza Ladra u prevodu Svraka ili Kradljivica. 160 stranica i ista cena kao Zagor što ima 128, 7,90 €. Već tu se vidi da je tekst kvalitetniji. Naslovnica ok. Ovo je crtala Laura Zucchieri. Da. Znači ovdje i priča i crtež, svaka čast. Ovo vredi da se kupi i da se pročita. Znači, ne mogu da vam opišem koliko je ovo kvalitetnije od kolor Zagora. I priča, crtež, ma svaka pohvala za teksa. Vidi se da je broj 1 ovdje kod Bonellija. Sada ne pokažem svih 160 stranica. Znači, priča tako zanimljiva, zapetljana, zanimljiva, puna akcije. Odličan tekst. I crtež, naravno. Odličan. Plus, da vam pokažem samo reklamu za redovni tekst filler u augustu, treba da izađe, i već reklama za septembar. Isto priča o Mephistu. Ali za ovo svaka pohvala. Znači, kad uporedim kolor Zagor, što je ok, ali ništa pretarano, i pročitam ovaj kolor tekst, ovo mnogo, mnogo kvalitetnije. Tako da, svaka pohvala meni za teksa. I već za kraj, izašao i novi Mr. No, broj 93, pakao na ledu. Šta reći za ovu priču? Samo da pokažem par stvari. Za mene je najbolja edicija od ovih reprinta. Ovo baš vredi da se ima u kolekciji. Šteta što ovo niko ne izbacuje kod nas. Barem meni se sviđa ovako u ovom velikom formatu. Ovo je baš u boju, velikom formatu, u formatu, ovo je baš uživancija da se čita. Sada vam pokažem reklamu za sljedeći broj. Odlično. Ništa, to je to za ovaj video. Pozdrav ljudi.